U Beogradu je ovih dana hladno. Međutim, ono što najbolje može da nas zgreje jesu naša sećanja. Sećanja na lepu prošlost, sećanja na davnu prošlost. Dobroveče, gospodine Mićo, i molimo vas da nam kažete sada najpre jedno vaše najživlje i najlepše sećanje na Beograd u doba zime, da nam prosto sada, kada su ovi hladni dani, da nas podsjetite kako su to izgledale ranije zime u Beogradu. Dobro veče, i bilo mi je da možemo malo da počaskamo ovde preko telefona ili kako već ovo ide. Zime u Beogradu pre Drugog svetskog rata, kad sam ja bio dete, bile su veoma oštre i sa obilnim padavinama. Nije bio neobičan slučaj da se probudimo potpuno zatrpani snegom. Zime su dolazile sa jakim vetrovima i bilo je cifra zima, a stanovi su u to vreme bili, barem na Vračaru, tu gde koji je danas potpuno drugačiji, stanovi su bili jednosobni i tipičan stan je bio soba i kujna. E, sad tu se snalazite kako znate i umete. U nekim stanovima bila i tekuća voda, a u nekima nije. Tako da, ako ste hteli da izađete napolje, imali ste prvo da pomerite sa kašovima sneg, da napravite putanju i da tako prođete do ulice. Svet je uglavnom prolazio i gledao da ostane unutra. Grejanje je bilo na ugalj i na drvo. Upali se šporet i onda to neko mora da stalno potpaljuje nešto da gori, jer ako se ugasi, onda brzo se ohladi i nije vrlo neprijatno. Mi smo deca često pravili klizavice po ulicama i to nam je bila najveća razonoda da možemo da se klizamo na ulici, jer tada nije bilo saobraćaja. Saobraćaja nije bilo u svakom slučaju. Dnevno je možda prošao jedan do dva, tri automobila, a kroz saobraćaj su bile špediteri i konji koji su vukli te špeditere. Nije se izlazilo napolje, gledalo se da se sačuva toplota, da se manje otvaraju vrata i tako smo provodili dane. To je izazivalo isto tako da familija ostaje u krugu, zvijena oko šporeta. Ljudi su bili veoma bliski jedni drugima i tako išlo se u školu pešice. Mi smo stanovali u to vreme prvo u
kako se zvaše ta ulica između Krunske i Kralja Aleksandra u Kumanovskoj. A posle smo prešli u Trnsku koja je bila bliže Kalinićevoj pijaci. Tu smo preko zime smo išli pešicu u školu i to Krunskom ulicom koja je bila zavejana. Svako je malo pokušavao da pokreće tu ulicu da može da se prođe. A mi đaci išli smo i skupljali smo se iz poprešnjih ulica u Krunsku. I prvo nađemo dva, tri nas i onda grudlamo se, igramo se šta se nismo radili. I da dođemo do car Uroš škole u Kralja Milutina, tu se već napravi prilična grupa nas dečaka i tu onda idemo svi zajedno u razrede u kome smo pripadali. Izlazaka nije bilo, sedi se kući i pije se neki čaj ili tako nešto. I uglavnom se prepričavalo šta se desilo, kako se desilo. Familije su bile bliske i jedna sa drugom su vrlo često opštile na jednoj intimnoj bazi. Leta su bila drugačija, leta su bila topla i veoma važna. Ali u isto vreme Krunska ulica letom opojno mirisala kad se lipe rasvetaju. Taj miris lipa ostaje i dan danas kod mene. Mogu da i dan danas osetim u svom organizmu. Hvala vam na ovom veoma lepom i slikovitom sećanju, a zapravo za naše slušaoce jedna informacija, danas se u Kralj Milutinovoj ulici nalazi osnovna škola Vladislav Ribnikar. Zapravo to je, evo kako smo saznali iz razgovora sa gospodinom Ićom, nekada pre Drugog svetskog rata se zvala škola Car Uroš. Jeste, to je škola Car Uroš i bila čuvena u Beogradu. Jedno vreme tu školu je posećivao i grad Petar II. On je tu bio nešto pre nas, pošto je bio nešto stariji od nas. A posle smo mi klinci došli tu. To je bila čuvena škola i veoma